Ćao, čao ljudi, Triki je ovdje i dobrodošli u moj novi video. I pazite ovo, i tako ja dođem u Kikindu, rešim da snimim spot i svoju prvu pesmu, košarkašku, motivacijonu za 100.000 subscribera, tako da danas počnemo sa snimanjem. Nice. Ustanem ujutru, igram se malo sa Ludnom, izvedem joj dvorište, piše i da sere, standard. Zvori neko na vrata, kaže Ćale, jebate, ko je sad udošao u 10 ujutru, mi tu zvoni. Ja reko, ja ću, imam neki dobar osjećaj. I ja odem da otvorim, kaže poštar, da li je tu Nemanja Blažić stigla konzola? Ljudi moji! Ja sam danas baš srećan zato što mi je stigla konzola koju sam naručio pre jedno mjesec i po dana, ako ne više, ja sam već digao ruke od toga, majke, mislim da neće na kraju ni doći. Uglavnom, stigla je konzola, ovo. A ovo je konzola koju sam ja igrao kao dete, zbog koje sam ustajao svako jutro sigurno oko 6-7, naravno tad nisam imao telefon niti bilo što slično, sam bio dete, išao sam u, nemam pojma, osnovnu školu, prvi, drugi, treći razred i vrtić isto, i tukao sam se s burazerom ko će prvi da ustane i da igra prvi Sega, Super Mario i ostale igrice. Tako da sam kupio ovo čisto da se podsjetim svog djetinjstva i da imam uvijek za uspomenu to, jer sam obožavao to svoje djetinjstvo sa ovom Segom i jako mi je bilo žao kad sam skontao da više toga nemam, da jednostavno ili se pokvarilo, se bacilo od starosti ili nemam pojma, nijem šta, usmrdala se Sega, sve o svemu nisam mogao više da igram. I zato što su postavili ketriđi, pokazuju šta su ketriđi, to su neka pravougaona sranja koja se stavljaju na Segu, kako bi mogao da igraš igrice, žuta pravougaona sranja sa sličicama tih određenih igrica na tome. Na ovoj konzoli Classic Retro ima 600 igrica, ljudi moji. Znači ovdje ću vidjeti još neke dodatne igrice, vjerovatno koje sam želeo da imam kao mali, a nisam mogao da ih kupim. Tako da sam jako srećan, a sada idemo na unboxing ovog čuda. Ljudi, krećemo, idemo da otvorimo ovo, da vidimo kako to izgleda, deluje mi baš nekako minijaturno, tako da sad ćemo da otvorimo s ovom mačetom, pa ću samo da vas ne izbodem. Valjda neću sebi iseći, moram da pazim kako otvaram ovo, da ne bi nešto zajebo. Koliko sam uzbuđen, ljudi! I onda ćemo naravno da je utaknemo na TV da vidimo da li on radi uopšte, pošto i za to imam strah i tremu, samo da se ne izudralo. Imamo dakle, ovo dolazi uopšte, da li piše ovdje. Singapur, idemo, Singapurđani! Šesta, evo, ovo se baš izgužilo. HD 1080, pogledajte kako izgleda. E, na ovome se ranije, na ovome se ranije igrali igrice, samo da znate. Pogledajte. I evo ovdje, šesta komada. Šesta komada, ajde da vidimo mi šta ovdje sve ima. Samo da vidim kuda se ovo otvara, mislim da nije bitno. Idemo, unboxing Sege. Ovdje vidimo, ja se nadam da nema previše kablova. Evo ga HDMI. Jeste, HDMI. Ovo ne znam šta je, lepo upakovano, ovo neka, ne znam ja kakva je, plastična kesica. Ovo je adapter, verovatno. Opa, šta, ovo kao neki USB, ovo možda za bateriju, verovatno, za punjenje. Ne znam šta da punim. Puni. Evo, ovo je neka zebancija posebna. Ooo, nije ovo je! Ovo su džojstici, pogledajte vi ovo kako je brutalno, ljudi, ja ne mogu da verujem. Sve je kockasto i pravougaono. Pa ja jedva čekam sad burazer da dođe da ga kantam u nekoj multiplayer igrici. Kao kad smo se tukli, kad smo bili mali. Ljudi, ja ne mogu vama da opišem koliko sam ja srećan. Majke mi, ja vama ne mogu da opišem koliko sam ja srećan. Sad kad nema Sega. Evo ovdje je još neko čudo ispalo. Verovatno za struju slabiju. I pogledajte Segu kolika je. Cool Baby se zove. Pogledajte vi ovo čudo. Evo, ovako je, na ovakvom čudu smo mi ranije igrali, ljudi moji.
Sego i razne igrice. A sada ćemo ići da priključimo i da vidimo dalje ovo najpre radi. I ajde mi sad ljudi da prikačimo ovo čudo. Čekaj da vidim samo šta ovdje sve ima. Šta je ovo? Gdje ovdje utakne, majko moja? Znači, ovo ide ovdje. Ovo je kao neki USB. I već sam gurno kako ne treba na opačke. Izem te Nemanja smotanog. Ne mogu, uzbuđen sam, pazite ljudi, bližim se i 100.000 subscribera. Pa sad vi vidite, a najveći problem će biti kako uključim televizor, zašto ovo je čarobni televizor i mrzim da uključujem to. Da, ovo definitivno, meni treba ovaj nastavak za struju. Opa, idemo! Rokaj! Segu ćemo da stavimo ovde, a? Može! Šta vam je? Jedino što će mi biti veći doživljaj sada nego kad sam bio klinac jasni zato što ću da igram na milion puta većem televizoru. Evo ga, prvo svetlo radi, idemo dalje, hajde mi. Baš mi interesuje kako će ovdje radi. Opa, ovdje ima i kao nekih nastavaka za HDMI da se kao ne bi nešto slučajno zajebalo. Pa sad će iseći. Idemo. Ajde, prvo, ajde žice da poskidam i čuda, deo, aj radi, ogazi još da mi lupe neki copyright, tu beži dalje, nove seljake. Me puštaju tu. Ajde. Ajde, otkači se, brate moj, nemoj da smaraš. E, inače, Luna spava, sad ću vam mi pokazati, Luna je iza kamera, ona je u stvari kamerman. Luna je u stvari kamerman, jel' tako, Luna? Ja, ajmo dalje. HDMI, di si majko moja? Evo ga, tu je. Opala! I ono glavno, bez čega ne može da se igram, da su ovi džojstici. Džojstici su mi najjače, nikad nisam imao ovakve džojstike, ali sam ih uvijek vidio po njim američkim reklamama i čudima, ove kockaste. I sad sam baš srećan zbog toga. Ljudi, vi nemate pojem koliko sam ja srećan. Ovo je danas jako teško naći. Pogledajte vi ovaj klasik, ovo vam je klasik. Klasik! A neka budala ispred kosi travu, izvijem ga u noge. I... mislim da je to to. Sony, baš Sony, bože. Ovo radi, a sad treba da uključimo televizor. Samo gledam gdje su daljici. Ćao, ćale, brate. Gdje si ostavio to? 2 hours later. Ljudi, da li vi čujete ovo? Da li vi čujete ovo? Idemo English. Evo sad ovo ugusti što treba stisniti. Šta da budemo? Super Mario, ma Super Mario! Idemo mi sada sa klasikom. Idemo da opričamo, vidimo da li je to to. E, ovo je generalno ljudi isto jako teško naći danas. Ajde. Idemo! Super Mario, ljudi moji, verovali vi ili ne. Znači, ovo mi je bila omiljena igrica i evo, pokazao sam vam sad upravo Super Mario u originalu. Znači, ovo je bukvalno Super Mario u originalu. Nemoj odmah da me skenje ova pečurka. Ali evo, preći ću moj prvi nivo, čisto da vam pokažem. Znači, ja ne mogu da verujem da igram na jebenom widescreenu, brate, Super Mario. A ovdje vam je život, ko nije znao. I sad ovaj list i onda krećem da pucam kikiriki ili pasu, ne znam ja šta, op, gajte. Jao sam glup, majko moja, e ovdje je negdje i zvezda. Kad pojavite ovu zvezdu možete da rokate sve pred sobom. Pogledajte vi ovo, ljudi moji. I sad najveća fora, treba da skočim što više da bi dohvatio ovu zastavicu.
Ojao, iznad zastavice, pa sad vi vidite. Hoćete još jedan nivo? Ajde. Idemo još jedan nivo. Idemo sada ispod zemlje, ljudi. U kanalization. Ovo je kanalization, ne sam bar da crknem, bok te, da ispadnem šupa, padnem na početku. Ja ne mogu da verujem, znači, igram Super Mario original i to je ljudi jako danas teško naći, a pogotovo imati ovaj doživljaj igrice, znači to je stvarno nevjerovatno. Ja vama ne mogu da opišem ono koliko sam već srećan pogledao. Opa, roka i ove pečurke zle, idem, op, op, op. Inače, ima tu caka, samo da se ja uigram, ja ne mogu da verujem, pre svega da igram Super Mario na džojstiku, dobro je. Emoj Nemanja još da roknem šta mu dole. Tako da ću sada da s ovom Segom igram i razne challenge sa Simonom. Igrat ćemo neke multiplayere i pravit ćemo neke razne challenge. Čisto da znate i to, tako da će i toga biti. Inače, ovdje su vam ti drugi nivoji. Evo, vratim tu u warp zone. Idemo odmah, ma neće, idemo u drugu. Evo, i sad nastavite dalje. Ljudi, šta da vam kažem, znači, sve o svemu... Ne znam, znači, jako sam srećen pre svega. Pre svega, jako sam srećen i uzbuđen zato što sam konačno došao do, ajde da kažem, svoje prve konzole ikada koje sam mogu da dohvatim u ruke, a to je Sega, i sad imam šesta igrica. Pa ja se sad neću skidati s ovog, znači, kakav Sony ne može da presmrdi ove konzole, jer ovo vam je, znači, ovo vam ima dušu, kako da vam kažem, ovo vam stvarno ima dušu i to se toliko cenilo, ja sad ću mi te ketriđe po pijaci sam išao i, pa bukvalno sam skupljao sve žive koje sam hteo i koje sam mogao, pre svega, jer nisu bili baš toliko jeftini ti ketriđi. To vam je to žuto sranje, idite proveriti sami, a mi je drago što sad ne moram ništa da guram, to je tako bilo ovde nešto, neki prostor, pravu ga on i ovdje se treba da ovako natakneš taj ketriđe da ti bleje ovako, znači katastrofa, ne mogu da vam opišem koje je to mučenje bilo. Čak sam i sedao na te ketriđe, znaju moji drugari, blizanci, perići koje poznaju moji putem. Sedam na taj ketriđ da ga rasturim zato što neće da učita. Jako sam uspeđen, ljudi, idem ja sad da nastavim da igram ovo, ali ja to htio sam da vam pokažem, da radim ovaj unboxing svoje omiljene konzole i svoje omiljene igrice Super Mario u originalu. Tako da, ljudi, ako ste uživali u ovoj epizodi, obavezno like, share i subscribe, a mi se vidimo, ljudi, u nekom drugom klipu. Ćao, društvo, pozdrav!